E pa Meri, mi smo došli. Pa ti si facaj. Kako treba da nas... Meri, čekaj. Sad pitamo za tu vašu, došli smo na premijeru filma, o Džeju, pa ti nam reci tu anegdotu. Pa ja sam ga poznavala iz Jovanove, radila sam jedno vreme u izdavačkoj kući književne novine i on je dolazio u Arkade. To su skupljali ljudi iz nižih slojeva, tako, sportisti, propali i ovi oni. I u Sava centru bio neki događaj gde i Lepa Brena nastupala, valjda sam i ja bila neki gost, ne znaš što. Aha. Sam estradna ličnost. Tako je, to svi znaju. I Brena, koliko je dugačka, one noge od 2 metra. Odjednom vidiš malo Džeja kroz nogu joj. To je bilo ono, da li da plašu da se smeješ, Brena? Jao. I on kao, ma ne, ja sam se zezala. Jeste se vi ovako sretali po Dorčulu, jeste se družili? Pa, kad sam odlazila u direkciju novina, mislim da je bio džentlmen, hteo i da plati piće, tako. A, znači da je bio džek. Da, bio je džentlmen i mislim da njegov život je... priča. Jedna velika priča koju ćeš sada da gledaš. Jel jedva čekaš da gledaš film? Hoću da gledam film, normalno, ali treba mi kartu. Šta je sa Borom? Jel se javlja Bora Čorba? A videli smo se poslednji put ovde na Atomsku sklopu. I šta kaže, Meri, izgledaš odlično. Da, i zvao me da idem kod njega kući na Zemlju. Pajem se, čujem da je jako bolestan. Mislim da ovi dan sam plakala. A kako bolestan? Šta mu je? Pa... plućima, ne ima neke probleme i odlože novogodišnji koncert u Nišu. Ovi dana sam plakala, ne želim da mi ova godina bude obeležena tužnom vešću. Ja mislim da ti se on, ja sam mu rekla ti si kamelon, Boro. Kaže, pogrešio sam što te nisam zvao ono kad smo jako bili popularni, što ja nisam išla na turneju sa njim zbog muške publike. Da ne bi napravili haos. E, misliš da će se izvući? S obzirom da je to ozbiljna bolest. Da, ja se nadam, ali mislim, kad bi mogo snage samo da napraviš opušteni koncert, region bi bio tužan, ja to ne želim. Region, on je regionalna zvezda. Jesu on leči sad na hemoterapiji to? Ja ne vidim da su ga ovde slišao. Ali, kažeš, što nisi došla na scenu, kad sam izašla, jedna trenutka mi izbatiše na scenu, kad ja sam kod skloništa. I on mi kaže, zašto nisi došla kod mene? Rekao, pa domaćin je Bruno, nisi ti. Tako je. Ali on je ipak želao da te vidi, znači da ima... Ne, mi smo sedeli, mi smo se... Znači da ima dobru volju i pored bolesti. Mi smo se družili pre koncerta tamo. On je hteo da mi namesti intervju za neku televiziju, nešto. Ja kažem... Borovo, ja osnijam 3. Jugoslaviju. Kaže, ja sam član Levitan. Šta ćemo da mu poručimo? Da se drži? Da bude hrabar i jak, da Bog vidi da je on dosta i dobrotvorni koncert napravio, a ja ću biti zahvalan do groba, da nije bilo njega, ne bi bilo ni mene. Ja bi bila samo jedna od lepih žena na ovim prostorima i ništa. A sad si legenda. Da, a on mi je omogućio da pokažem to. On je otkrio u meni talent, a drugi su me gledali samo kroz krevet. Kroz krevet, jeste. Ono, ako mogu, ono, ali ja baš nisam iz te priče. Ja sam obično mogla... A šta kažeš, evo da te pitan za kraj, šta kažeš kad kažu Meri je bila prva beogradska starleta? Prvo, ja nisam starleta, ja sam imala zanimanje. Ja sam po obrazovanju nasljedom čisti hemiju studirala i to se zabavila. Da. E, hvala ti puno, Meri. Nisam dobila još kartu, sad ćemo reći. Hvala puno. Pa ne, to, nisam ja starleta. Ne mogu ja da se poredim sa ovom Dalilom i sa Šanom. Prvo, ja sam talentovana, ja sam kao klinka u Srednjoškom Leskovcu bila, imala epizu u pozorištu, ja sam bila imala, mislim, ja sam imala konkretne zanimanje, ja sam talentovana osoba. Ali to mi je bio hobi, odjednom Bora ukapirao da sam ja talentovana, ja taj hobi pretvorim u profesor. Tako je, a ko je bio prva, a čekaj, ti nisi bila prva starleta, a ko je bio prva starleta u Jugoslaviji? Nisam ja starleta uopšte, ja sam... osoba sa zanimanjem. A ko je bio prva starleta Jugoslavije? Pa, naš Zorica Gajdaš, Milja Vujanović. Aha. Misli, Zorica... Suzana Mančić. Pa ne, možda da, možda ne, ali... Jelena Tinska.
Pa Jelena Tinska zna nešto da radi. Da, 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 da. Nije sa zanimanjem. Mm-hmm. Mačić peva i... Tako je, tako je. Nisu oni predlatelji, ne bih ja ništa stavila. Aha. Meri, hvala ti puno, a drago ove, nam... A ove iz zadruge, to su ljudi sa dna, to su strleti, strletani. Ne želim ni da ih poznam. Hvala puno.